Mislim da dijalog u Srbiji definitivno ima smisla, zbog toga što ja i dalje želim da verujem da smo mi jedno demokratsko društvo koje je sposobno da ide na razgovor, da priča, da rešava probleme, da veruje u promene i da zapravo možemo da nešto uradimo konkretno. A to možemo da uradimo samo ako se razumemo međusobno, a razumet ćemo se ako razgovaramo, jer to je u suštini dijalog. Da sam premijerka samo jedan dan, ja bih smanjila porez na menstrualne proizvode. Zato što mislim da nije fair da ja platim menstrualne proizvode kao što neko plaća svoj neki luksuz, recimo alkohol ili cigarete, što je porez jako sličan. Nije fair da sa svim ovim porastom cena i inflacijom ja izdvajam oko 9.000 dinara na godišnjem nivou samo na ovo. To dođe jedna studentska stipendija, recimo. Tako da mislim da bih to definitivno uradila, jer je to moguće uraditi za jedan dan. Da sam premijerka samo jedan dan, pozabavila bih se vazduhom koji dišemo. Ne želim da vidim vazduh koji dišem. Želim da hodam ulicom i da mi vazduh ne miriše i želim da odem na planinu i da i tamo bude vazduh čist, ali da bude i u Beogradu u kom živim. Želim da ne umrem od raka pluća. Želim da bukvalno živim zdrav i dug život, ispunjen nekim stvarima koje ja želim da radim, a ne da mi to sve upropasti nezdrav vazduh i životna sredina. Da sam premijerka samo jedan dan, pozabavila bih se pitanjem koliko je zaposlenih u studentskim poliklinikama, zbog toga što ja, kada god sam otišla tamo da potražim bilo kakvu pomoć ili medicinsku negu, ogromni su bili redovi i bilo je nemoguće zakazati pregled u narednih mjesec dana. Do toga da ja učestvujem u ovaj dijalog i generalno da se aktiviram u društvu, došlo je tako što mi je prosto stalo. Stalo mi je do toga da meni bude dobro, ali da bude dobro i ljudima oko mene. Stalo mi je da se iscimam oko pitanja koje me interesuju. Stalo mi je da postavljam pitanja, da pitam da li postoji mogućnost za promjenom i sl. Prosto mnogo mi je bitno da se nešto promeni, a pošto mislim da ne može na gore, odavde možemo samo bolje. Mislim da dijalog u Srbiji definitivno ima smisla, zbog toga što ja i dalje želim da verujem da smo mi jedno demokratsko društvo koje je sposobno da ide na razgovor, da priča, da rešava probleme, da veruje u promjene i da zapravo možemo da nešto uradimo konkretno. A to možemo da uradimo samo ako se razumemo međusobno, a razumet ćemo se ako razgovaramo, jer to je u suštini dijalog. Mislim da je svaka promjena kao takva dobra, jer nismo više u onom prethodnom stanju i nešto se dešava. Tako da i sa omladinskom politikom u Srbiji, šta god bilo koja mlada osoba da uradi za sebe, za svoju zajednicu, da se sutra aktivira u svom gradu, u svom selu, u svojoj školi, to je već dovoljno dobro. I mislim da mi baš ovakvim stvarima zapravo postižemo neke mini promjene koje mogu da postanu lavina promjena koje će zapravo da izvojeva neke velike pobjede. Ja sam neko kome je možda malo prekipelo već. Dolazim iz neke male sredine, bilo je generalno jako teško doći u veliki grad, snaći se ovdje, osamostaliti se, studirati, živjeti bezbedno, lečiti se i slične stvari. Stvari koje zaista ne mislim da su luksuzi, ne treba to da budu. Stvari koje treba da nam budu osnova za dostojanstven život. I ja sam neko ko vidi da je to moguće. Moguće postići, moguće doprinijeti društvu da ide u tom pravcu, moguće da donesemo neke zakone, neke odluke koje će zapravo da utiču na one ljude koji žive u zajednici, gledaju svoja posla i možda ne razumeju politiku kao tu neku veliku apstraktnu misao, već samo vide kako ona utiče na njih. I između ostalog, ja sam nekad bila ta osoba i onda sam naučila neke termine, shvatila ko sam i koji sistemi mogu da me podrže, a koji treba da se unaprede da bi me podržali, i ja sam neko ko je tu da ih menja. Moje očekivanje od ovog dijaloga su pre svega da budemo civilni, da me premijerka sasluša, da bude produktivan u smislu da zapravo imamo neke konkretne rezultate nakon njega. Mi smo u grupi veoma složni i veoma međusobno solidarni,
jer imamo neke iste ili slične ciljeve i to je ono što se stvarno nadam da će i premijerka i ljudi koji nas slušaju da vide kada zapravo iznosimo naše probleme.